nema ništa od omladine. Tu smo samo stali nas troje od omladine. Ko nekad što je bilo, većinom to je slavio. Ali voleo bi da bude ponovno, da bi se ponovilo u selu, da bi ima više omladine, skupljanja, ko nekad što je bilo, skupljanja po sela, igranke, slave i tako. Arbanaška. Još jedan živopis. Sreda, 21 sat, RTV 1.